Ça, tu peux la toucher, la petite. Šta ćemo malo? Stani. Šta neće mi ni smetat? Šta će mi smetat ovo stvar? Gde da ih stavim? Nemam gde da ih stavim. Normalno. Ovo ću uspomenuti. Ovo je kuća. Meni je dobar. A zašto kupiš parfum koji ti je ružan? Meni se ovaj sviđa. Miris breske. Ovo je baš dobar parfum. A dobro da ovo je bolje višnja. Ali ni ovaj nije loš jebo matrcu. Vidi ti šta sam ja pokonala, vidi bolesnicu. Ovo to ti kad je neko bolest. Ziba degenerik. Ali ja volim, što me briga. Ko voli, nek izvoli. Zašto sam uopšte otvorila da stavim ova dva?
pastirija da ćemo da ponesemo u kuću. Što ti misliš, nešto je ostalo tu? A? Nešto od tih stvari ćeš ostaviti u tim kasu. A? Pa, ili mi? Je misliš da nosiš to svoje? A što kaže Milan onako za Takija? Da me ne, ono... Jesam pročitao. Pa nije nešto loše bilo toliko u pismu. Obožavaju ovo strano posle sebe. Ali dobro, nije ništa... Jel, te šta, kao oni se, kao... I tvoji i moji, kao nikad šta u životu, kao... U ljubavnim odnosima nisu svađali. Jel ti imaš predstavu o našim svađama? Pa jel imaš ti predstavu kome psuješ sve kroz pismu na stranu? Ja imam, da ne bude žao što sam na tebi rekla neke stvari koje ne mislim. Jer sam izgorela u tom odlogu. Slušaj, izgorena, šta ćeo mi sad? Moje, daj. Tu samo od lemorice fali čestitka. Pa, volim da kurac moj si prodala. Ja, vidi ovu čestitku. To tako jednom rekao. A vidi ovu čestitku. Ne znam, ne znam kako si. Ja znaš čija? Dragi Filipe, srećan ti rođendan, budi najjači kao i do sad i nemoj da daješ na sebe, nedostajete nam ti i Mina, zajedno kao nekada. I dalje vas volimo, najviše čekamo da vas opet vidimo zagrljeno. Ostavimo ovdje što je radimo. Bolosno. Ponećemo ljudima, neće što će... Da, ne možemo se baš nastaniti ovdje. Moraju i oni svoje stvari staviti. A što ćemo s ovom? Ovo ćemo da ostavimo. Koju hranu? Ma ne, moramo odnosti. Što? Stavit ćemo u krevet hranu. Od ispod u krevet, ove sve stvari. Tvoje ove vreće, ovu moju košaru i hranu u krevet. Dobro. Kužiš? Stavi ove čestitke kod tebe, samo da vidim od sestre. Daj mi za novu godinu, ako me slušaš, mi sigurno što više vlažnih maramica, da zagoram se tih stvari. A što ti misliš da meni ukucaš neku tamo policu da ja mogu da poslažem svoje torte, da mi ne pokradu, brate? Vidit ćemo, bolje ti u krevetu to držati. Dobar je učenj, samo i da meni da Juri udari sve u boku što vole. Kako ne? Ovo ću, što ćemo s ovim? Jone, čuješ? Baby, blah. Stavi ovo ljubavi u vreću. Što je? Što ćemo s ovim slatkišima? Ovo kutija je lepa, može se iskoristiti. Kako ćemo da delimo igraštice, ne zazvi se. Kakav si ti folirant, Marija? Što? Kakav si ti, jel ti nekad sama sebi tako čudiš svojim farama glupim? Ja se sebi divim. Kako sam... Ovakva žena. Što sam dobar čovjek, sam mogu... Bože, da ti dobar čovjek.
To sam ja nekad davno mislio. Banditos. Ali, recimo, što ćemo raditi u sobu? Nosim u krevet, šta? A što ću s ovom kutijom da radim? Znam šta. Ostavi. A? Ostavi, meni treba jedna kutija. Dobre, da meni tu kutiju ako ti ne treba. Tu i ovu kutiju ću ja uzeti. Zašto će tebi toliko kutija? Treba mi za kozmetiku i za... Nikad, ja ne mogu da... To. Kreće gušenje. Podsjeća me na jedan parfum što sam imao ja. Odvrtanje, odvrtanje. Ko? Mama, nikad više nemoj da mi šalješ Krista moja, ljubav. Drža ovo, bacim nešto. Ovu košaru. Ajde, ajde, da lagano krenemo. Nas nećemo za 10 leći. Bože, ali... Generalno, taj parfum je samo lepo. Šta? A? Malo mi je čudno što sam dobila dva srconence i dva ovakarta. Ono je malo više posjeća kod je muški. A ne znam, brate, ajmo. Čekaj. Hoće, morat ćemo da se vratimo, gaći su nam spala. Šta si ponao? Ponao sam ovo dvoje za početak. Moram se još vraćat. Aj ti ponesi te pudere, ogledalo to. Šta ti stane u ruke? A da nije teško. Koliko smo bili u izolaciji svoga? Na 3 tjedna? Da. Boli me stomak, mislim da... Jebote, brzo mi nekako prošlo ovaj mjesec od kako si ti tu. Koliko si ti tu? Metar dana? Da. Brzo mi prošlo. A vidi, svi jedno, Maja. Šta mi nećemo ništa jesti? Sad ćemo da još sklonimo. Evo samo da ostavimo ovo pa idemo poslijeti. Ali ima njezine vreće u kutu, ali neće vam smetati iza vrata. Su, nema i di staviti. Iz radionice smo morali da hodim. Vidit ćeš sad Da, sad ću dođem da stavi na džakove. Pa ću...